Pozdrav dragi prijatelji, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Danas ću pripremati, kao što vidite, zimnicu, jednu predivnu salatu od šargarepe, paprike i papričica. Pošto sam ja većinu već pripremila, da ne bi gubila vreme, ja ću vama da objasnim šta sam uradila i koliko mi je bilo potrebno vremena. Ja ovdje imam 3 kg očišćene i obarene šargarepe u običnoj vodi. Šargarepu nemojte bariti skroz do kraja, jer nakon što ona odstoji, da vam se ne bi raspala, da bi ostala cela, obarite samo da bude ovako normalno mekana, ali ne skroz kuvana. Ovdje imam 1 kg papričica, ljutih. Možete ih zaobići ako ne volite ljuto. Papričice sam stavila u jedan pojek, poprskala ih sa možete maslinovo ulje ili obično ulje koje god želite i pustila da samo smekšaju, znači ne da se ispeku nego da smekšaju. Skinula sam normalno peteljke i ovdje imam 3 kg ispečene paprike, možete crvenu, možete ovako ovu roze, bilo koju papriku koju ću oljuštiti. Papričice neću ljuštiti, znači one samo da smekšaju. Ovdje imam 4 glavice belog luka. Ako niste znali, ja ovako prelijem vrelom vodom belog luka i jako se brzo i jednostavno čisti. Da ne gubite mnogo vremena, znači vrlo ćete lagano očistiti belog luka koji ću izrezati kasnije na listiće. Treba će mi jedna veza ovako peršuna. 200 ml će mi trebati alkoholnog sirćeta, so dodat ću po ukusu, znači normalno dodajte jedno stotinak grama pa onda probajte. Možete dodati 1 do 2 kašike šećera, ali ne morate, i treba će mi 300 ml ulja. Šargarepu ću izrezati na kolutove, papričice saseckati, papriku prvo oljuštiti, a onda saseckati i bela luka. Pa ja ću krenuti sa radom, prvo od paprike i belog luka, a onda ćemo nastaviti dalje sa normalno sa videom. Kao što vidite, papriku sam oljuštila i stavila malo da se ocedi. Papričice su tu, šargarepa je tu i možemo krenuti sa sečenjem i sa rezanjem i šargarepe i svog ovog povrća kog sam pripremila. Prvo što ću raditi je da narežem papriku. Ne morate to baš mnogo sitno seckati. Jednostavno izrežite onako na neke srednje komadiće. I sve ono što budem izrezala stavit ću u jednu šerpu. Zatim ću dodati narezan peršun, beo luk koji sam pripremila, izrezat ću na listiće. Nakon što sam dodala i beo luka, krenut ću sa rezanjem šargarepe. Šargarepu ću rezati na kolutove i tako je dodati u istu posudu gdje se nalazi paprika, peršun, beo luka i gdje ću još dodati i papričice. Nakon što sam narezala šargarepu, ostaje mi samo papričica. Papričicu možete rezati na dasci, a možete i ovako kao ja narezati makazama, kako god želite. Svejedno, dodat ćemo je u ovu masu, a onda ću dodati začine. Evo, sve je narezano i sad mogu da krenem sa dodavanjem dodataka ili začina, kako god. Prvo što ću dodati su 2 kašike šećera koje nisu obavezne, možete da ih stavite, a ako ne volite šećer u zimnici, mada ona održava zimnicu po meni, onda nemojte da dodajete. Drugo što ću dodati je biberu zrnu. Možete dodati i list lovora ako volite. Ja ću dodati samo biberu zrnu. Naravno, što ću dodati je ovako 3 dl ili 300 ml ulja.
dodat ću 8% je, 9% je alkohola, dodat ću 2 deci alkoholnog sirćeta. Ja ću so dodati ovako 4 pune kašike. So dodajte normalno po svom ukusu. Ovako kad sam ja sve to dodala, ja ću sve to lepo sjediniti i izmešati. Možete običnom kašikom, a možete i nekom većom ili drvenom kašikom, kako god želite. Jednostavno sjedinite sve, poklopite i ostavite, najbolje je da to prenoći, a minimum je jedno 3 sata. Za to vreme možete oprati i sterilisati tegle u kojima ćete slagati ovu salatu. Ako ne želite da pasterizujete kasnije, možete staviti na ovo 1,5 konzervans od 5 grama. Ja ću ovog puta pasterizovati ovu moju salatu tako što ću je staviti u rernu, uključit ću na 90 stepeni i sat vremena će biti dovoljno da ona bude u rerni, a posle toga ću isključiti i ostaviti dok se rerno ohladi, ili možete uviti u neko ćebe ili neki stolnjak, nešto, da se ona postepeno ohladi. Za sada ću ostaviti ovako da odstoji, kažem vam, ili da prenoći ili jedno 2-3 sata da ispusti svoju tečnost. Evo, dragi moji prijatelji, kako izgleda ova salata. Ovo je moj ljutko sa šargarepom, odstajao je preko noći, dodala sam još jednu kašiku soli, znači ravno 4 kašike soli na ovu količinu sam dodala, sirće više nije bilo potrebno i mogu sada napuniti tegle. Ja sam ovako pripremila 3 različite vrste i vi možete sami odrediti, hoćete manju teglu, malo veću ili još veću teglu. Napunit ću ove teglice koje sam pripremila, vidjet ćemo koliko će teglice ispasti od ove količine, a onda ću, kao što sam i rekla, staviti na suvu pasterizaciju u rernu na 90 stepeni. Uključit ću rernu da se lagano zagreva zajedno sa teglama i pustit ću da jedno sat vremena budu u rerni, a onda ću zaviti da se to sve lepo ohladi ili možete ostaviti u samoj rerni. Pa hajde da krenemo da napunimo ove tegle. Lepo ispunite tegle tako da one nemaju onaj međuprostor ili vazduh u sredini. Lepo pritisnite. Preko možete gore staviti ovako ove rešetkaste mrežice i jednostavno zatvorite lepo novim zatvaračima, jer najbitnije je da kod pasterizacije zatvarač bude nov, da lepo dihtuje i da ste prethodno jedno 20 minuta proključali ga u vodi, da i on bude sterilisan i onda ne morate brinuti za vašu zimnicu. Sad ćemo vidjeti koliko će izaći teglica. Evo, dragi moji prijatelji, ja sam, kao što vidite, napunila teglice. Ima i malih, ima i malo većih, ima i još većih ovako. Ja se nadam da će vam se dopasti jedna ovako jeftina, baš zaista jeftina salata, a ukusna. Jedan dodatak uz jelo, ko voli ljuto, bit će zaista za njega pravo zadovoljstvo. A i ovo nije tako ljuto jer šargarepa je slatka, pa ona malo ublaži ljutinu, a tu imamo i papriku, kao što znate. Pa ja se nadam da ćete, ako niste do sada probali ovakvu jednu salatu, da ćete probati. To je bilo za danas sa mog kanala, a ja ću ove tegle staviti na pasterizaciju u rernu. A mi se vidimo u nekom drugom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao, prijatelji!